Vidi trake. Vidi trake, snimaj. Ti su te pa da da. Oh, reča tu šte. Li. Oh, a vidi je da. To si sunat metal enge. Više. Na ježi. Tu nari šala. Probamo igati je? Ne, ne, ne se zabava. Nije, da? Hajde, daj, probaj ti. Ove se bak, je? Ej, ti ne gledaš ništa. Sad, ne, da vidiš i tekaj za mene, to nešto ne mogu. Hvala, ne. Hvala, Nije misli isto. Hajde, kači. Kade? Hajde, ti se uvijete, zaka? Čime? Čekaj, da vam kažem ja.